Ja imam talenat. Ja imam 11 godina. Prijavio sam se ne zato što bih želeo da pobedim, nego zato što bih želeo da upoznam Kaliopi Bukla. Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Dobroveče. Ja sam Luka Stojićević, dolazim iz Beograda, moj talenat je pevanje, a sada pre nego što krenem sa pevanjem, molit ću tatu da se nacrta ovde, pa da se i on predstavi. Tatu? On se zove Dragan Stojićević. Koliko već oni nastupaju zajedno? Su on vežban tanta? V oči se ga gledaj me, ne sam gubitnik, ti znaj, ne se predavam do kraj, nema ragjanje, bez paganje, otvori duša, priznaj mi, što sme sega ja si i ti, pola moje od tebe, a pola tvoje spije po mene. Ajde sega gušni me, do nebo digni me, crno i belo se. Dobro i lošo ništo ne gideli, daj sega nasmevni se. V oči sega gledaj me, da u tike najdeš se. Hajde predaj se do kraj, za novo ragjanje so mene. Hajde sega gušni me, do nebo digni me, crno i belo se. Dobro i lošo ništo ne gideli, daj sega nasmevni se. Denot ne volim, voljok i vali. Crno i belo se, jedna istina i jedna laga, iako zajedno sme. Ja spinem strikjal, ti biješ štaga, crno i belo ese. Ti imaš neverovatan glas, da ti pozavide mnoge pevačice na tim visinama, ali mi je u trenutku bilo žao što si izabrao ovu pesmu. Mislila sam da ćeš da staneš, da ćeš da se udaviš, ali ti si se izvlačio, ti si se borio. Svaka čast na hrabrosti i bez obzira na šta se desilo s gitarom, pratnja nije baš bila... Ja se izvinjavam, je li ono tamo i mama? Da. Možete i vi da dojete? I još nešto. Naprosto je divno videti ovakvu sliku. Jedne ovako nasmejane porodice, tako što se mene tiče, ja ću zaboraviti sve posle onih prvih 15-ak, 20-ak sekundi kad si počeo zapravo. Mala trema, ništa više. Ne, počeo si sjajno. Kako si se opuštao od treme, znaš, tako je malo se teže kontrolisao glas. Ali si beskrajno sladak i beskrajno vladaš scene. Ja mislim da si ti rođeni pevač. I po izrazu i po glasovnim mogućnostima. Bez obzira na sve što ti se desilo. Što je glas ovde skliznuo, što je gitara nije radila, ništa. To je... Desilo se sve što je moglo da se desi, ali si se ti borio i meni se čini izborio, tako da sada glasamo, gospodin Bosevčić. Da. Gospođo Ninković sa 3 dana. Pun sam utisaka, žiri je odreagovao sa 3 da. Ne znači da ću proći u polufinale, ali ja sam i srećan i ovim što sam postigao. Ja imam talenat.